Alloy. Ma ne varamo, okijamam. Ako niste znali, Davor je naučio japanski umeđu vremenu. Ovo nismo vidjeli. Ovo je dio s papirom. Bok ljudi, ja sam Davor i dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas sam ovdje Vanja. Nije bilo dugo na mom kanalu, tako da nadam se da ste je poželjeli. Ispričajte me odmah na početku za ovu svjetlost koja će rasti, padati, mijenjati se tokom videa, zato što je vani jako sunčano i pritom je oblačno. Znate, ovo bipolarno i jesensko vrijeme. Ali nećemo puno obraćati pažnju na to, zato što danas radimo isprobavanje japanskih slatkiša. Tokyo Treat nam je ovdje poslao jednu kuticu, mystery box, ne znamo što je unutra. Tako da sad ćemo... A ja sam malo virnula. Ona je malo virnula. Ja sam dobila grdnju. Ja sam izvadio, bio samo jednu stvar kad sam virnuo prvi put. Samo da vidim ima šta tekuće. Da vidim da li ima šta tekuće, da stavim u frižider. Ne, virnula je. Ali nisam gledao šta ima. Da se virnula si, a na mene tako si da, se vikao. Nisam se vikao. Tako da uglavnom sad ćemo otvoriti i vidjeti šta tu ima unutra. Uglavnom Tokyo Treat je mjesečni subscription koji možete u principu naručiti i u njemu dobijete razno razne stvari. Koje ne znam, nećete znati šta ćete. Japana. Uglavnom ovdje imamo, ova kutija se zove Tokyo Express. I u njoj se nalazi, ne znam koliko stvari, jel piše? Jel piše koliko stvari imamo? Dobre. Ima 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 stvari. To je snack menu. Imamo sve ovo. Okay. 17 ovih namirnica, od kojih ja mislim samo jedno piće, a to je Coca-Cola s okusom jabuke. To je ono što sam bio ohladio. Uglavnom, idemo redom. Prva stvar koju imamo na vrhu, izgleda kao... To je corn chips. Potage snack. To je nekakav chips od... E, dobiješ supu unutra. A ne dobiješ supu, dobro, nego chips sa supu, sam super. Dobro, ništa, ovo je u principu nekakav kukuruzni chips. Idemo ga otvoriti. Miriši kukuruz. Više klasično, da, baš... klasično ko oni oboleli chipsovi. Ima puno ove prašine. Da. Ali... Ukus je kao da bi trebalo biti sa sirom. Ali... I ukus je još dodatni kukuruz. Da, jes, osjeća kukuruz. I osjeća se mali supa, brate. Supa, kako supa? To vas su slike, jer si vidjela sliku. Ovaj snack znači bi ocijenili sa... Od koliko do koliko? Pa do 10. Pa ja bi mu dala 7. Ja bi mu dao 7, zašto sviđa mi se, znaš ono... Ne, sviđa, ja bi mi jela. Puffs, isto. Onako dok gledam film neki, onako cijelo kutiju. Onu, kof. Kofu, iz KFC-a. Okej, idemo dalje. Idući je ovaj chips. Yes! Atsugi Luxury Potato Sea Urkin Flavor. Mama, na srpskom idi to pročitaš. Gdje ima na srpskom? Ma pročitaj, prevedi ga. Zašto da ga prevedem, ne znam ja šta je. Sea Urkin, urtski. Sea, nešto morsko. Aj, googlamo. Nešto morsko. Zar ne? Ja ti kažem da je morsko. To je jež. Morski jež. Morski jež. Jeste, pa evo kako smo glupi, vidimo ga ovdje. Evo ga na slici. Ja još gledam rako, bit će da je nekako lignja. Ali vidi ga i tu, ali vidi ga i tu. A da i tu, a ja mislila lignja neka. Ovo je čips sa ukusom morskog ježa. Ukus, okus. Okay. Mrzit će me ljudi u komentarima ovog videa. Aloj. Jako se osjeća na kavez za ribice. Na kavez za ribice. Akvarijum. Bukvalno se osjeća na akvarijum. Na, one, na hranu za ribice. Na hranu. Ja. Jako se osjeća na hranu za ribice. Ovo nije normalno. Nećemo učeti. Ne morat ćeš, ne zanimaš me, morat ćeš. Izgleda kao klasični, običan rebrasti čips. Sa paprikom, na primjer. Sa, da. Ali nije s paprikom! Koji smo mi drama queen? Molim nas. Ali je malo gadno kad progutaš. Uje. Gorko je. Ne lupaj. Onako kao kafa. Šta? Ja ne volim kafa, mi onda ostane onaj miris kafe kao ukus. Meni nije kao kafa, meni je samo kao baš za ribicama. Baš mi je ono morsko, ne bitnja to.
ovo ocjenjujemo sa... Meni je to jedan, iskreno, ne bih to jela ovako. Meni je dva, zato što možda bi ja to prožvala. No, zapravo ja ću mu dati tri. Da si gladan, da li bi... Da, da si... tri. Jeo bi. Da. Da sam gladna. Nije mi toliko strašno. Mazila bi ga samo jedino. Očima. Češkala bi ga. Iduća stvar koju imamo je ovo. Evo ga ovo. To je potato snack corn potage. Opet neki potaž. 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 Ima dva. Ovo. Ima tri. Tri. Mogam. Evo jedan po pola. Ne miriši ni našta. Meni miriše na prženu piletinu. Mene ovo jako podsjeća na onu supu, tvoju prvu. Ovo ima i sladak okus. Okus, pazi, sad će mene da hejtuju. Šta je tebi? A ima majke, sad ne. Ne znam. Malo mi je kao pohvana, pazi. Pohvana piletina, malo mi je kao okus. Najde ti ja čitam ove hieroglife od do sada. Ja i vas mi čak dali da pročitam ovo kinesko slovo. Potrudili se barem. Daj mi malo još, što jedeš to? Jako je čudno jer je slatko slano. Da, ali jela bi ga iskreno. Tekstura mi je divna. Sviđa mi što se onako topi u ustima. Da, ali nije mi na primjer baš toliko slano. Više mi je slatkasto i bez ustima. Dobar je snack. Onako tipa za usput, da ga onako žvačeš po putu, dok putuješ na ulicu. Pa da, jednako ima neko XL pakovanje. Ovo malo mi nije ni za snack, bukvalno ni za zub. Ja bi tome dala 3. Ja bi dao 5 od 10. O, kakav si ti, brate, ti si baš dobar. 5 od 10. Sviđa mi se. Ja sam baš nije toliko loša. Ok, iduća stvar koja je bila u kutiji je ovaj DIY kit. Možemo ga raditi za idući video ili za nešto ako će vam se to... Ako će vas zanimat. Sad ćemo ga staviti sa strane, jer nam se stvarno ne ide. Ali imate na mom kanalu video isprobavanje isto ove kutije japanskih slatkiša, gdje sam ja to radila, samo je bilo su neke druge boje, tako da možete pogledati to. Tako, imat ćete link njezinog kanala dole u opisu, pa to možete čekirati. Ok, idemo dalje. Ovo se zovu ovo. To se zovu tablete za mršavljanje. Green tummy tea. Green tummy tea. Zelene jabuke u vrećici. Misteriozna tekstura. Priča o misterioznoj teksturi, no nećemo što izgleda kao tableta. A kako izvadiš? Pa vrlo kao onako kao tableta. Ajde. A to miriši? Ajde. Ko nekakav običan gumene bombone. Ne miriše ni na gumene bombone. Nema nikakav miris. Uglavnom, izgleda ovako malo jedna kao tabletica. I gumen je, onako baš. Možda ne ugrzaš do save na vrh torte. Što zapravo ne bi trebali jest, ali se mogu pojest. E tako, ali jako gumen. A na kraju kad progutaš, onda se baš osti jabuka. Ne bi bilo nešto što bi cijelo i jela. Ne, previše za lijepi za zube. I baš je ono, Ja ću ovome dati ocjenu 3 od 10. 2. Ti si baš oštra. Ne znam, podsjeća me dosta na onaj kiki bombon, kao da je 3 dana stajao na suncu i onda sam ga uzao i onda sam ga pojao, nisam imao ništa drugo, a sam ga pojao s papirom. Iduća stvar koju imamo je ova Coca-Cola sa okusom jabuke. Ja se tako radujem. Sam znam da nas neće da učarati. Ajde nam skokni po čašu. Da ti skokni. Zapravo možemo popiti spavac. Da ti skokni. Baš lijepo miriši. Inače, probao sam dosta okusa Coca-Cola. Nikad nisam probao jabuke, nisam ni razmišljao o tome da bi mogao biti okus jabuke. Mislim da je to novo, verovatno, čim su ga stavili. Ne mogu sad. Realno, okus Coca-Cola. Miris jabuke. Miris jabuke. Osjeća se kao soda jabuke. Nakon... Kao
Kao znate oni u hotelima kad odete na onaj all inclusive i onda potroše jabuku. Da, dodaju puno vode unutra. I onda dodaju puno vode i nemate okus jabuke uopšte i onda to je to. Iskreno, očekivao sam više. Ja nisam znala. Ne, pazi, Coca-Cola s ukusom vanilije, sherry Coca-Cola su oboje, okus taj dodatni da. Baš prevladava. Ovdje je jabuka minimalna, da kažem da mi se ne sviđa, jako mi se sviđa. Pa, i... mislim, nije da mi se jako sviđa, ono, ako biram, biram više Coca-Cola obično. Da, obično Coca-Cola, ali ovo je super. Super mi je fora, samo da se malo neće osjeti jabuka. Lijepo je pakovanje. I pakiranje je stvarno super. Meni je jedino pakovanje. Luksuzno je onako, ne znam. I bočica je tvrda, inače ja mi dala... imamo dosta tanje bočice za Coca-Cola je tvrđa. Da. Uglavnom... ja bi dala četvorku. Pa ja ću dati 5/10. Ja vidiš, malo sam i tebi pooštrila. Malo sam to sredila, vratila sam se. Ok, iduća stvar koju imamo... A ja imam majici od Coca-Cola. I ovo nije sponzorirano za nekoga kola. Iduća stvar koju ovdje imamo je... Ja baš pijem. Ovo nešto... Brown sugar bar se zove. Ovo je tekstura jako čudna. Ne da bih. A, jako je lagano, ima 3 grama možda. Što to nisi spomenuo, to je baš bitno. To je... Mislim da ovo teško jako. Smeđi šećer i med. To je samo smeđi šećer i med. Joj, ubić se. Znači brown šećer i med, jel? Da. Ha, vada. Sad kad se prosipa sve što. Ustavljamo. Mislim da to kad budemo zagricnuli. Smrdina zagorela. Smrdina, znate kad onako radite karamel i onda vam zagori sve onako po... Da. Po šerpi, užas. A ti radiš karamel nekada? Ili ja to moram probati? Da, gledaj mi pokažem kako izgleda iznutra. Ovako izgleda iznutra. I uopće mi se ne sviđa. Jel' gadno? Prvi 1/10. Da je, gadno je. Kao šećerna vuna koju je neko pokušao ispohovati. 1/10, ne sviđa mi se. Ali prije bih jela ovo nego one tvoje tamo gluposti. Ne bi, ja ne bi. Šta mi ja ne bi mogao. Ne, ali sad ne, sad ne gadno. Mislim kao baš je kar... Ovo nismo vidjeli. Ne, to, jel to ima ovdje? Ima. Evo ga. Ima dva. Nema. Nije, ja sam spadala. ovo je... Kit Kat. Ali štime. Koji je to okus? Hojinča. Hojinča. Beautiful city of Koyolo. Kyoto. Kyoto, zeleni čajevi. Hojinča Kit Kat. Hojinča je japanski zeleni čaj koji je pržen. Prženi zeleni čaj, ima deep tea flavor, znači ovo je Kit Kat s okusnim čajem. Volim da mi ovdje izruči. Ima ih puno. Pa sve su isti. S okusom čaja. Pa sve su isti. A još jedan stvar pa ćemo ga deliti. Može. Ovo ćemo spakovat. Ako nam se sviđa, pojećemo sve večer uz film. Uglavnom dolaze ovako u malim pakiranjima. Ima ih jedno, ja mislim da 10-ak, 20. Ili 12, 15. Nema ih 20, minimalno 12. Boja je ovako nekakva brown, bolesno. Smeđa. Kit Kat se pokvario. Miriš jako lijepo. Ako neki čaj. Ja sam baš hejter, ja se izvinjavam, ali ja sam baš hejter. Možeš ovo pojesti? Pojedi. Ne mogu. Pojedi. Ne mogu. Pojedi! Ne mogu. Ne sviđa mi se. Da li mi je pomasno? Da. Kao one jeftine čokoladice. Da, kao šećerna tabla. Baš kao kad kupuješ one božićne pakete, one najjeftinije u Lidlu, Konzumu i tako dalje. I onda ona jeftina čokolada sa ukusima.
Baš mi djelo je jeftino i masno i... Ne znam, meni je ovo doručak inače, ovo sve. Jeste. Ja sam se najela. Ne znam, ova čokoladica je za mene... 4 od 10. Što 4? 1. Ne, bila je okej. Bila je ukusna, nije bila odvratna. Ne, nije bila ni ukusna. Tako da je 4 od 10, jer nije ništa specijalno da bi Bill dala svoju ocjenu gore, ali nije mi za 1. A jeste mi, Boga mi za 1. Okej, idemo dalje. Idemo na nešto što je veliko, dolazi u ovakvom pakovanju. Ovo je nešto najvjerojatnije sa mentom. Ja sam mislila da je s pistačima. Mača sendvičko keksići. Mača sendvičko keksići. Molim te. Ja tebe hvala. I ja tebe. Žalim žurim. Žalim žurim. Al, smrdi bog te. Ko pasta za zube. Ko pasta za zube. Ko pasta za zube. Aj, joj, jako smrdi. Au, vrate. Upakirani su ovako keksići. A idemo jedan po pola. Što je sigurno, sigurno je. To nije bilo pola. Ovo je zeleni čaj, pa mi riši. Nije zeleni čaj. Jesem. Do neka menta. Ne, ovo je zeleni čaj, možda zeleni čaj s mentom. Nije toliko neukusno koliko smrdi. Ne, jako smrdi. Ukus je divan. Diba, ja bih mogao jesti, mogao bih jesti uz čaj, uz mlijeko. Da. Jel da je onako pospem, neću što mi riši. Zašto imamo retardirani mozak u isto vrijeme, jel? Meni je ovo 5 od 10. A dobro, isto meni je 5. Nije uopće loše. Ma da dala bi možda čak i šesticu. Ovo je čak prva stvar koja bi ja možda dala šesticu ili... Ali meni ja ne mogu zbog mirisa, mirisi oče. Ja ću dati šesticu. Da ne mogu da ja sve hejtujem. Odjednom smo liberalni. Iduća stvar je ovo. To je ovo. To je Unpan Man Apple Gummies. Jo, pa to su neke gumene bomboni. Gumene bomboni s okusom jabuke. Opet. Pa ako ste primijetili laganu promjenu kadra, to je zato što nam se ugasla kamera. Sariška. Baš smo profesionalni youtuberi, nakon 5 godina nam se to desi. Ne, nego kamera je pred prozorom i sunce jako grije. Ajme, ovo je tako divno. Kao kafetin. Uglavnom, ovako su... plasticizirani. I vidite, svi imaju nekakve oblike. Jako lepo miriše. Mačkicu, medu. Malo je ko ocat kad dođeš blizu. Malo je. Kocat, kako ti zovete, sirća? Daj, ne. A dobro, nije. Možda, ali ima baš miris na onoj jabuki, jabuki. A kako ovo izvadiš van? Mislim da si isto nešto otvori, ono bilo. Evo ti ga ovdje. Šta bi ti bez mene? Evo ga. Ja sam to radila. Mi smo glupi. Ja sam ovo zalijepilo. A čekaj, stani, aj probaj ovako. Malo se polijepi ovaj papir. Probaj ovako, pa ćemo ga odlijepiti odatle. Ajde, ja ću držati papir, ti budi snijeg. Aj, plešćemo ga. Materina. Čekaj, stani. Čekaj, stani. Ne, stani, neću jesti papir. Nema više. Ili ću izgleda morati. Ja ću pojesti dio s papirom. Hvala sam mu dio s papirom. Ovo je ko somersbi od jabuki. Ko somersbi. Baš je lijepo. Lijepi ukus. Sviđa mi se. Ali, ono. Ništa posebno. Mislim, mogli su neko egzotičnije voće. Ono, jabuka mi je poprilično basic. Iduća stvar je ovaj tu keksić. Čaklej! Jel mi snimamo uopće? Da. Piše dole reca. Jel piše reca? Da. Sigurno? Da, vidjela sam. Ovaj tu keksić. Što je ovo?
to su čokoladni dorajaki. Dorajaki je tip palačinke, pancake sandviča, najčešće punjenog sa red bean custard, or in this case chocolate. Aj, ima to on dvi. Ali ćemo podijeliti jednu. Podijelit ćemo jednu. Ovo ovako izgleda. Izgleda jako sandvičasto i palačinkasto. Pufno to je. Pufno to je. I mekava je. I fina je. Da. Čokolada je fina. Pazi, ovo je kao da si sad uzor napravio američke palačinke. Realno, ko prava palačinka koja sam... Baš ima ukus palačinke, a još podijelimo. Još podijelimo. Žalim, žurim. Žalim, žurim. Poj. Poj. Ovo je lijepo. Možda mi je ovo... Što 9, ajde. Šta ti pali, šta ti pali? Čokolada. Što? Da je neka Nutella ili neka... Pa daj, sad ti malo... tražiš iz Kine Nutella. Ako je bila tako dobra palačinka, može biti dobra i čokolada. Super, je meni ovo 10 čak. Biće fina. Imamo prvu desetku. Woo! Idući je ovaj neki kolačić. Moći čoko se zove. S zekom. Moći čoko. Šta je moći? Kao poljubac. To je sljedeća stvar. Ovo je neki medenjak. Ubi li kakvu teksturu ima? Ko medenjak? Ja mislim da je tvrdo. Ne može se, ne može se probati. Želasto. Šta? Pa zašto? Čudna tekstura, alo. Žvakavo je. Napravo je jako bezukusno. Ali onda kad je krenu ova sva čokolada. Pokaži mi kako izgleda. Ovako izgleda punjenje. Meni se nasjeća. Ovaj gel je jako bezukusan. Jako je kao da su uzeli samo onako napravili želatin i kao puf. Kako da jedemo one fuge iz kupovane silikonske. Fuge. Ne znam, ovo mi se stvarno ne sviđa. 3 od 10. A da 3, 2, off. Ok, idemo dalje. Iduća stvar, gdje nam je najprosto? Gdje nam je najprosto? Sjedimo njemu. Iduća stvar koju imamo je ova. Kibidango. Ja sam samo vagabundo. Kibidango se zove. A šta je to? Onofara mokijama. Ako niste znali, Davor je naučio japanski umeđu vremenu. Kurs kod njega je 10 evra po osobi po času i ja ću biti prisutna naravno, dobijete, jer ja učim i dobijete jamac. Uključeno masterclass i za influencer. I dobijete certifikat za influence marketing. Da možete opisati da pišete na japanskom. Sweet peach flavor. Just a peach. Pakirano je neki papir, izgleda ko žvaka. Ja, to je opet onaj socijalni papir. Je socijalni. Znači to je bukvalno strašno. Ovo je možda neka biorazgradiva plastika. Ako je biorazgradiva možda mi možemo pojesti. Lijepi se posvuda! A je li to nešto kao želasto, jel? Da, neki... Dobro, ajde pojećemo ga sa plastikom, znači nijem živce više. Je li sumit? Evo ti pola. Ovaj papir je savršen. Ne znam da to papira, ali imam i okusko neki keks. A ne znam da papira. Evo ja bih imao neki keks. Pokanta za džubre. Malo je dudelo. Moment. Meni je u stvari kod ima kikiriki kao Snickers, oni daju Snickersom. Ali jako socijalnije. Za bresku. Ovo je kakav sweet peach. Gdje je bresko, izvinim, baš je jesi počitala neki krivi? Nije, ovo je. Baš je to. Identično je, na slici i... 2 od 10. Da, da. Sljedeća stvar koju imamo na meniju... Vidio ovaj papir što mi je ostalo da ovo prošlo. Ja ti kažem, toalet papir ti je... Iduća stvar koju imamo za jesti je ovaj neki snekić.
To su Boriki brown sugar flavor. Brown sugar. Fuj. Znači, pretzel stick, znači u principu to su neke štapići sa umjesto šećera, umjesto soli ide šećer. E. Inače idemo u teretanu. Vidim, jutro si otišao. Nije, opet mi je trening. Jer mi trener ima provjer. 2,5. Pi! Kukumanjice. Izgledaju ovako. Znate, ste imali nekad zeca? E pa zec kad se pokaki to izgleda ovako. Samo jako malo. Vanja. Sama sam sebi zgadila za ovaj. Pazi. Htjela sam jedna da krenem da hejtujem. Međutim... Znam da ti pogledao. Nisam stigla. Skroz je cool. Jako je dobro. Sedmica, osmica. Ja bi se složio osmica. Znači, opiši ukus, ja ne mogu da... Običan grisini, onako. Ni slatko, ni slatko. A izvana je taj neki blagi karamel ukus. Ali nije slatki, nego je onako... Ni slatko, ni slatko, baš je onako... Lijepo je. Ja kad očarim. Tipa super grickalica, ovo mi se sviđa. Epa. Ova čokoladica, to je... Čokoladna pita. Čokoladna pita. I točno kako je kaže, izgleda kao... Izgleda kao štrudlica. Kao štrudlica, kao lisnato koje kupite u peperu. Da, da. Ajoj, kao socijalno lisnato testo. Kao ono lisnato koje kupiš pa ga staviš u torbu pa zaboraviš na njega. Ono iz zamrzivača. I jeste, ono za mikrovalnu. Ne znam, meni je dobro, ja bih mu dao 7 od 10. Čokolada, je skroz okej. Lisnato je samo malo tako, kada je staro. Ali s obzirom da je dolađi u pakiranju i da je preputovalo toliko puno, i dalje je ukusno. Nije loše. Ali ja ću mu dati 4. Za mene je 7 od 10. Iduća stvar koju imamo je ovaj ovdje keksić. To je čokolad kuki. A ovdje je sve čokolad kuki, ljubavi. Izgleda kao onaj dinar. Euro, znaš onaj euro? Onaj dinar. Euro, jedan dinar. Kladica euro. Dolazi na nekom krekeru. Basic. Jako je cheap. A? Je jeftino. Ej, ti to na srpski. E pa to, basic. Jeftino je. Ne znam, ne sviđa mi se. Čokolada mi nije čak loša, onako, nije ona šećerna tabla, ali je onako u suštini e. Sve u kompletu mi se ne sviđa. Da. Možda kad sam ga vidio sam mislio da će biti baš onako yummy. Ali nije. Ne znam, meni je to dvojka. Sad se prepoje za kraj. Ocjena. 3 od 10. 3. Okej, ajde. I posljednja stvar koju imamo je ovaj tu slatkiš. Po teksturi, Malo ga vrati u rikvrc. To je to. Po teksturi me podsjeća dosta na onaj ružni... Znaš onaj zeka, onaj gumeni zeka? Po slici me podsjeća. Da, brown sugar bar. Ovo je... Ovo je. Fried dough covered with octopus. Što? Obotnica. Pomiriši! A dobro, ne miriše tako loše. Miriše na meso. Ili ima jaja, ako ima jaja, ja ne smijem da jedem. Izgleda kao obotnica koja je umrla. Moram vam prići bliže da vidite. Da vi možete osjetiti ovaj miris. A šta, baš lijepo miriš, ne lupaj. A! I to je bilo sve od ovog videa. Ako vam se video svidio, bacite veliki like. Ostavite nam u komentarima želite li vidjeti još neki video. Da snimimo sa Vanjom. Dok sam ja još tu. Jer je ona došla u Sarajevo.
nije bilo dugo, tako da evo sad je prvi put kod mene u Sarajevu. Nabacite subscribe na moj i na njezin kanal, link je dole u opisu. I zapratite se nas na Instagramu. I također, ako želite naručiti svoju Tokyo Treat subscription, možete koristiti onaj prvi link dole u opisu kako biste to napravili. Naravno. Da, to je to. Vidimo se u idućem videu. Velika pusa. Pusa bok! Ćao!